Na današnji dan, pre 20 godina, 2001. godine, u Sloveniji susreli su se ruski predsednik Vladimir Putin i tadašnji američki predsednik George Bush mlađi. Dve decenije kasnije, na isti dan, ali u Ženevi, ponovo susret Putina sa aktuelnim predsednikom Amerike, Josephom Bidenom. Dvojica predsednika sastaće se u trenutku kada su odnosi dve zemlje na veoma niskom nivou, kakvi se pamti iz vremena hladnog rata. Da li ovaj sastanak može da zaustavi nove blokovske podele, ima li mogućnosti za uspešniju saradnju i na kojim poljima i da li će jedna od tema biti i Zapadni Balkan? To ovoga jutra pitamo istraživača Mijeta Kostića iz organizacije Novi treći put. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudis. Dobar dan, hvala vama što ste nazvali. Da, današnji susret ima dosta simbolike. Evo, dakle, ja sam rekla dve decenije od tog susreta Putina sa Bushom. Zatim izabrana je Ženeva gde su dosta uspešno pregovarali Gorbačov i Reagan 85. Ipak malo je onih koji očekuju da će iz ovog susreta Biden-Putin doći do neke prekretnice u odnosima i do nekog otopljavanja odnosa. Šta vi predviđate? Hoće li se uspostaviti neki dijalog koji bi odnose mogao da povrati i zambisa gde je, kako ga mnogi ocenjuju? Pa da, kao što ste rekli, postoji ta simbolika neka hladnoratovska što se susreti ponovo odigravaju u Ženevi i cela ta neka atmosfera u trenutnom nadigravanju Rusije i SAD-a podsjeća možda na neku hladnoratovsku atmosferu, ali s druge strane okolnosti su, ja mislim, potpuno drugačije danas i ono kao što ste vi već pomenuli, odnosi dveju zemalja su trenutno na najnižem nivou nego što su bile u prethodnih nekoliko decenija. Međutim, to i dalje ne znači... Nije to, prostite, šta je doprinelo tome da su odnosi u tom ambisu, kao što rekoh? Da, pa evo, to je niz nekih događaja koji su, od kako je Biden postao predsednik SAD-a, eskalirali veoma brzo. Ali evo da svedemo na dva najbitnije događaja. Prvo, to je bilo povlačenje ambasadora Anatolija, ruskog ambasadora iz Vašingtona, na konsultacije nakon Bidenove izjave da je Putin ubica, što je bilo diplomatski neprimereno i to je bio na neki način trigger za Putina i za rusku administraciju da povuku ambasadora. Nakon toga je povučen i američki ambasador iz Moskve. Drugi razlog, jedan od mnogo možda značajnih razloga, jesu optužbe američke administracije da je iza sajber napada SolarWinds-a početkom ove godine, u kojoj su kompromitovane različite nacionalne agencije, počevši od Homeland Security-a do Pentagona, dakle institucije od najvećeg državnog i vojnog značaja. I glavna optužba od strane Amerike jeste da je iza ovih sajber napada stajala spoljna obaveštena služba Rusije. E sada, ukoliko analiziramo ono što je rečeno uoči ovog sastanka, iz Moskve je rečeno da ne treba očekivati da ovo bude neki istorijski sastanak, a iz Vašingtona da je cilj susreta uspostavljanje stabilnih i predvidivih odnosa sa Rusijom. Pa da li je realno da ove dve zemlje imaju te predvidive i stabilne odnose? Kakva je vaša ocena? Pa, odnosi nisu stabilni, ali ocenio bih da su na nekako na predvidiv način nepredvidivi, to jest na predvidiv način nestabilni, jer koliko god to je eskaliralo u poslednjih par meseci, vidimo da to nije ništa novo, pogotovo ako uzmemo obzir hladnoratovsku politiku. A što se tiče konkretnih nekih dogovora, mislim da je veoma teško da će se doći do nekih konkretnih ključnih pitanja, pogotovo što je... Po meni, mislim, glavni cilj ovog sastanka zapravo je ponovno uspostavljanje tog poverenja. I to je ono što su i predsednik Putin i predsednik Biden pomenuli, da je ovo jedna od signalizacija na koji način možemo ponovo verovati jedni drugima. Ali dve ključne stvari koje se možda mogu odigrati, na koje su verovatno spremni i predsednik Biden i predsednik Putin, a to jeste razgovor o nekakvoj vrsti, da kažemo, razmene zarobljenika, pogotovo što se pretpostavlja da će Biden zahtevati od predsednika Putina da zapravo kazni i pohapsi odgovorne za sajber napade, koje Rusija još uvek negira, ali postoje neke indicije da bi Putin možda prihvatio takav neki akt pod uslovom reciprociteta. Tako da postoji neki potencijal u razmeni i drugih zatvorenika. Znamo da je Paul Whelan, američki marinac, uhapšen u Rusiji pod optužbama špijunaže. Takođe Trevor Reed, isto američki marinac, uhapšen za navodni napad na službeno lice u Rusiji. Postoji indicija da bi možda Putin prihvatio
da ove zatvorenike razmeni za dvojicu ruskih državljana koji su trenutno zatvoreni u Americi, a to je trgovac oružjem Viktor Bout i Konstantin Jarošenko, koji je ruski pilot koji je optužen za švercovanje kokaina u SAD-u. Tako da, eto, na tim nekim sitnim detaljima postoji neki prostor za kompromis. Putin je takođe rekao na državnoj televiziji uoči ovog sastanka da zajedno mogu raditi na kontroli nuklearnog naoružanja, na sukobima u Siriji i Libiji, na klimatskim promenama, ali takođe ono što svetske medije analiziraju je kakvu je poruku Vašington poslao činjenicom da, evo, Joseph Biden je došao ovde, posetio je prvo summit G7, a onda je jedan od prvih susreta, evo, pre dva dana se susreo sa kraljicom Elizabetom, sada se susreo sa Vladimirom Putinom. Je li to negde i priznanje i poen za Moskvu da su neizostavni faktor i da treba popraviti te odnose? Pa svakako jeste, jer deo te evropske turneje Bajdenove na neki način se uklapa u ovoj susret sa Putinom, jer odnosi SAD-a i Rusije takođe se reflektuju na zapravo stabilnost Evrope. Tako da je odnos sa Rusijom ključan za uspostavljanje neke stabilnosti i normalizacije u samoj Evropi. A ovo što ste pomenuli, sporazum o nuklearnom naoružanju, to jest ono što se predviđa da će biti jedna od glavnih tema ovog sastanka, jeste produžetak tog New Start treatija koji ističe ove godine. Dakle, ono što će se Putin i Biden dogovarati na ovom sastanku jeste način na koji da ograniče i SAD i Rusije posjedovanje nuklearnog naoružanja. Takođe, predviđa se i dalji vid pregovora o nuklearnim raketama kratkog i srednjeg dometa, gde se, to je sporazum iz kog je Trump istupio 2019. godine pod izgovorom da je to zbog kineske vojne pretnje, međutim Kina nije ni bila potpisnica ovog sporazuma, tako da jedna od tački pregovora može biti i ponovno uspostavljanje tog sporazuma gde bi se obe strane ograničile na određen broj raketa koje mogu koristiti. To je trenutno oko 1550 raketa, ali moguće... Mislite da može da dođe do nekih dokumenata, zaključaka zajedničkih? Znamo da se ovaj sastanak prvo dugo ugovarao, a evo do poslednjih trenutka nisu usaglašeni niti završeni dokumenti. Ne znamo šta će se naći na stolu u Ženevi. Pa da, ne znamo i... Ali većina, baš zbog tog razloga što ne znamo, većina analitičara predviđa da će ovaj sastanak samo na neki način biti uvertira u ponovnu normalizaciju diplomatskih odnosa. Ono što se može desiti jeste da se vrate ambasadori u zemlje gde su bili postavljeni, a teško da ćemo imati neki sveobuhvatni dogovor, sporazum ili ugovor koji će imati neku međunarodno pravnu težinu ili nešto što će se ratifikovati u zvaničnim institucijama. I baš zbog toga si predviđa da će ovaj dogovor više biti na neki način opipavanje terena, uspostavljanje ponovnog poverenja između dve zemlje, radije nego što će doneti neke konkretne zaključke, konkretne sporazume i dogovore. Ali svakako to može otpočeti niz pregovora o sporazumima vezanim za naoružanje, takođe može otvoriti neka druga pitanja koja za sad možda niko nije ni predvideo. Ali i ovo što ste pomenuli, pitanje Ukrajine, Sirije, Libije, takođe će biti jedna od glavnih tačaka koje će verovatno predsednik Biden postaviti predsedniku Putinu, a to je poziv na kooperaciju što se tiče vojne pomoći, to je humanitarne pomoći u Siriji, jer znamo da je prošle godine na protivljenje Rusije i Kine smanjena humanitarna pomoć koja se preko granice sa Turskom zapravo dostavlja Siriji. 2014. na četiri tačke granična prelaza su dostavljali pod UN mandatom humanitarnu pomoć, a od prošle godine se to dešava samo na jednom graničnom prelazu, tako da verovatno će Biden zahtevati od Putina veću kooperaciju po tom pitanju i možda proširenje te saradnje. Da, vidjet ćemo šta će doneti taj prvi sastanak. Svakako, ono što ne možemo da izostavimo, to je da jeste istorijski posle svega ovoga što se dešavalo na relaciji Amerike i Rusije. Mijete, hvala vam mnogo što ste govorili za Probudi se. Mijet Kostić iz organizacije Novi treći put. Hvala mnogo. Hvala vam.